ovi mali robotići imaju senzore, imaju displej na koji može da se ispiše nešto. Znači, pored mogućnosti kretanja pomoću tri točka koji se nalaze ispod, imaju mogućnost i ispisivanja na ovom displeju. Takođe, promenu boja na ovim diodama koje se nalaze ovde na ovom. Žao mi što ne mogu praktično vam pokažem, ali nadam se da ćete kasnije kada primenimo ovo da dođete pa da vidimo i deca kako će da savladaju. Nije toliko bitno koliko smo mi naučili na ovom seminaru juče, već je bitnije kako će deca da iskombinuju još bolje da primene svoja znanja na ovom robotiću.